A evo neki maski malo. Šta te briga? Ej bre, nemoj tako da pričaš sa mnom. Dobro veo, ladi malo. Ja ovdje Dobro, ne ve. poznam nikog. Odakle si ti, ja nisam odavde. Iz Čurlinu. Znaš li ti nekog bubana iz to selo? Znam ga, a šta će ti on? Da ga ubijem. Što bre? Ubio mi prijatelja. Što mi dirao senu? Molim? Pešaka sam došao iz sela. Daleko nema bus. Slušaj me prijatelj, znaš li gdje mu je kuća? Znam, a neću ti kažem. Što? Zato što je on umro. Kako bre umro? Pa lepo te, ali vanzemljaci. Misliš vanzemaljci? Jeste ti. Oteli ga i sad pričamo da je umro, zato što nam niko ne veruje. Ja ti verujem. Stvarno? Da bre, ja sam ih vidio. Jasno. Dobar prijatelju, aj zdravo, ja moram idem. Bare, možda on selfie, brate? Ne može. Znači ti si buban iz Čurlinu. Jesam, pa šta? Sad će da mi platiš. A ko će meni da plati što mi on izbušio najam s kojim prekrivam scenu, a? Krenu ti majku. Nemate više, pravi moralista i nacionalista. U duši romantik, čovjek tradicionalista. U 21. veku brkove i dalje furam. Nosim prsluk, a majicu u frke naguram. Uz Draganu Mirković volim se veselim.